Dobrodošli i danas nastavimo proučavanje serije pod naslovom Voda života. Drago mi je da vas vidim. Nadam se da ste jučer, danas razmišljali o stvarima o kojima smo jučer razgovarali. Možda da ste neke stvari koje ste pre razmišljali, mislili, verovali, uzeli i sagledali malo iz neke druge perspektive, analizirali. I da ćemo danas imati uspešno druženje u smislu da će biti interesantno, ali iznad svega korisno. Neke stvari u životu budu interesantne kad prođu, ništa od njih nemate. Nemate nikakve koriste osim što ste potrošili vreme. Nadam se da će ovo biti korisno vreme koje će učiniti razliku u vašem životu. Kao što smo jučer počeli, kao što sam rekao, ja verujem da ove stvari koje ćemo proučavati, koje smo jučer proučavali, koje danas proučavamo iz Biblije, ljudi ne mogu razumjeti sami od sebe. Neophodno je da Duh Boži nam prosvetli um, da nam otkrije šta je to što Biblija govori. Jer govorili smo ono prvo večer o tome problemu gde mi kao ljudi subjektivno interpretiramo ono što čitamo. Znači, dva čoveka čitaju jednu te istu rečenicu i interpretiraju drugčije. Jedini koji zna šta je tačno u toj rečenici je sam Bog, koji je autor te Biblije. Znači, mi možemo znati istinu samo ako nam on otkrije i on nas svojih duhoma svedoči dok čitamo, da čitamo onako kako piše. Ono što je on napisao, a ne da dajemo svoje značenje tome. I u skladu sa tim, bih zamolio da počnemo i ovo proučavanje sa molitvom, da potražimo od Gospoda pomoć, da nam on da Duha Svetog, da nas ono svedoči i da nas utvrdi u istini i samo istini, da ne odemo u zabludom u neku pogrešnu stranu i da tumačimo po svome nešto što nije istina, što nije njegova volja. Oče naš nebeski, hvala ti za ljubav, za blagoslove, za milost, za ovu privilegiju da možemo biti sada i proučavati tvoju svetu reč. Mi te molimo da nam daš Duha svog svetog, da nas vodi u istini, da nas utvrdi u istini, da živimo istinu, a da nas sačuva od svake zablude, da ne tumačimo tvoju svetu reč po našim željama, da ne tumačimo pogrešno, da ne razumemo pogrešno, nego da razumemo ono što si ti hteo da nam kažeš, da se tvoje ime sveto proslavi. A mi ti ostajemo večno zahvalni u Hristovom imenu. Amin. Znači, jučer smo govorili o sudu, govorili smo o carstvu zveri, govorili smo o planu spasenja. I to je imalo jedan kontinuitet. Naslov ovog teme je dan kada se Bog odmara. Kada pogledate naslove tema, na prvi pogled možda će vam se učiniti da ovo ne spada u neki kontinuitet, da na neki način uskače ili skreće sa teme. Međutim, vidjet ćete, kad prođemo sve, da naročito kad pređemo na drugu temu, da ovo i tekako ima jako važno značenje za celokupnu seriju predavanja i za ono što ćemo u sljedećoj temi govoriti. Znači, kada kažemo dan kada se Bog odmara, nekome to možda zvuči nelogično. Zašto? Zato što mi kad kažemo odmor, obično zamišljamo nešto ovako. I sad, kako zamisliti Boga da se Bog odmara na takav način? Međutim, Biblija nam kaže da se Bog odmorio sedmog dana stvaranja. Znači, Biblija kaže da je Bog stvarao šest dana i da je sedmi dan se odmorio. U prvoj Mojsijevoj drugoj glavi kaže sljedeće: tako se dovrši nebo i zemlja i sva vojska njihova i svrši Bog do sedmog dana dela svoja koja učini i počini u sedmi dan od svih dela svojih koja učini i blagoslovi Bog sedmi dan i posveti ga jer u taj dan počini od svih dela svojih koja učini. Znači, Biblija nam kaže da je Bog počinio u sedmi dan. Šta to znači? Ta ista Biblija nam kaže da se Bog nikada ne umara. Kaže u Isaiji 4. glavi: ne znaš li, nisi li čuo da Bog večni Gospod koji je stvorio krajeve zemaljske ne posustaje niti se umara. Razum u njegovom nema mere, on daje snagu umornom i nejako mu umnožava krepost. Deca se moraju i sustaju i mladići padaju, ali koji se nadaju Gospodu dobijaju novu snagu. Podižu se na krilima kao orlovi, trče i ne sustaju, hode i ne more se. I ako se sjećate, govorili smo jučer ili prekjuče o tom Bogu koji je van vremena, van prostora, van materije, koji je stvorio sve to i prema tome on ne može biti deo stvorenja.
Logično je da zaključiti, ako je Bog stvarao rečju, reče Bog neka bude svjetlost i postade, reče Bog i postade, da on ne može da se umori na način na koji se mi umaramo. Mi se umaramo zato što mi imamo fizička tela i ta materija koja operiše u tom prostoru i vremenu iziskuje energiju, troši energiju, umara se. Međutim, Bog koji je van materije, van prostora, van vremena, on kada stvara unutar prostora vremena i materije, on se ne može umoriti. Nije logično za zaključiti da se Bog može umoriti. I Biblija nam sad, znači, na prvi pogled kontradiktornost, Biblija nam kaže Bog je počinio, a sad nam kaže Bog se nikad ne umara. I Isus sam kaže Bog je duh i kojemu se mole duhom i istinom treba da se mole. Znači, ako je on duh, ako on nije deo materijalnog sveta, kako se on može umoriti? Znači, on je, kad je stvarao, rekao je, on kao duh, kao um, kao identitet, je izgovorio nešto i od njegove svemoći nešto nastaje iz ničega. Znači, on nije učinio neki fizički napor prilikom stvaranja. Nije podizao neki teški teret, nije trošio neku energiju, nego momentalno on kaže i stvori se. Kako je moguće da se taj Bog umara? Međutim, opet imamo još jednu kontradiktornost, na prvi pogled. U Jovanu 5.17 Isus sam kaže, kada su ga optužili da krši taj sedmi dan u koji se Bog odmorio, oni i njegovi učenici su išli kroz polje i učenici su počeli da beru tamo zrnevlje i da trljaju između ruku da bi oslobodili zrno i onda da jedu to zrno. I onda su fariseji, vođe jevrejskoj nacije, su došli i rekli vi kršite dan od odmora jer radite posao, jer trljate ruke, berete i to je protiv zakona. I Isus im odgovara, otac moj dosle čini i ja činim. Znači on kaže otac moj subotom radi i ja radim. Znači, tamo kaže sedmi dan u subotu je Bog odmorio se. Vidimo da Bog ne može da se odmara. Biblija kaže da ne može da se odmara. I sad opet Isus kaže Bog radi na taj sedmi dan. I ako Bog radi na taj sedmi dan, moj otac, onda i ja radim na taj sedmi dan. Kako da pomirimo te kontradiktornosti? Znači, ili Biblija nije Božja reč, i stvarno je kontradiktorna sama sebi i treba da je odbacimo, ili postoji nešto u tome što mi ne razumemo, što mi pogrešno tumačimo ono što čitamo. Pogledajmo četvrtu zapovest. Kada je, znači, Bog dao jevrejskom narodu 10 zapovesti na gori Sinaj, on je rekao sljedeće. U četvrtoj zapovesti, sjećaj se dana od odmora da ga svetkuješ, 6 dana radi i svršuj sve poslove svoje, a sedmi je dan odmor Gospodu Bogu tvom. Znači, ne kaže sedmi je dan odmor vama, nego sedmi je dan odmor Gospodu Bogu tvom. Tada nemoj raditi ni jedan posao, ni ti, ni sin tvoj, ni kći tvoja, ni sluga tvoj, ni sluškinja tvoja, ni živinča tvoj, ni stranac koji je među vratima tvojim, jer je za 6 dana stvorio Gospod nebo i zemlju, more i šta je god u njima, u sedmi dan počinu. Zato je blagoslovio Gospod dan od odmora i posvetio ga. Sad moramo biti jako pažljivi kada ovo čitamo. Prvo, znači, zapazili smo da je sedmi dan odmor Gospodu Bogu. Nije odmor nama. Za početak. Dalje, jer je za 6 dana stvorio Gospod nebo i zemlju, more i šta je god u njima, u sedmi dan počinu, zato je blagoslovio Gospod od odmora i posvetio ga. Zašto je blagoslovio? Zato što je u sedmi dan počinuo. E sad, ovaj zapovest isto kaže nama, sjećaj se dana od odmora, odnosno jevrejima u tom trenutku, sjećaj se dana od odmora da ga svetkuje 6 dana radi i svršuje sve poslove svoje. Zašto je da 6 dana radimo i da svršujemo sve poslove svoje? Da li zato što je Bog za 6 dana stvorio nebo i zemlju ili zato što je to dan odmor Gospodu? Neki ljudi kažu zato što je Bog počinio u sedmi dan, zato što je stvarao 6 dana, zato mi ne treba da radimo. Međutim, zapovest jasno kaže da ne treba da radimo zato što je sedmi dan odmor Gospodu, ne nama. Znači, kada se ovo dešava, ova četvrta zapovest, kada je ona data? Na Sinaju. Znači, to je nekih 3.500 godina nakon stvaranja. Bog je počinio onaj sedmi dan stvaranja, međutim,
Šta ova zapovest kaže? Koji je dan odmor Gospodu? Samo onaj sedmi dan ili svaki sedmi dan? Ova zapovest kaže da je sada svaki sedmi dan. Znači, ne samo onaj prvi kada je Bog počinio i odmorio se, nego je svaki sedmi dan odmor u Gospodu Bogu. Znači, to je izuzetno da zapazimo. Subota je, odnosno sedmi dan, je odmor Gospodu Bogu tvom. Pogledamo još nešto što Bog kaže u vezi tog stvaranja i tog počinka koji je Bog imao. U drugoj Mojsijevoj 31. glavi vidimo ponavljanje tih zakona i opis. I sad imamo malo drugčiji tekst u vezi toga. I kaže, Bog kaže Mojsiju, a ti kaže sinovima Izraelim i reci, ali subote moje čuvajte. Znači, čije subote? Božje čuvajte. Jer je znak između mene i vas od kolena do kolena, da znate da sam ja Gospod koji vas posvećujem. Čuvajte dakle subotu jer vam je sveta koji bi je oskvrnio da se pogubi, jer ko bi god radio kakav posao u nju, istrebit će se ona duša iz naroda svog. Šest dana neka se radi, a sedmi je dan subota, odmor svet Gospodu, ko bi god radio posao u dan subotni, da se pogubi. Zato će čuvati sinovi Izraeljevi subotu, praznujući subotu od kolena do kolena zavetom večnim. To je znak između mene i sinova Izraeljevih do veka, jer je za šest dana stvorio Gospod nebo i zemlju, a u sedmi dan počinu i odmori se. Ovdje imamo mnogo značajnih stvari na koje ćemo se kasnije vratiti, ali za sada se fokusiramo na ovo. U sedmi dan Bog ne samo da je počinuo, znači ne samo da je prestao da radi, nego se i odmorio. Znači, taj počinak, taj prestanak delovanja je imao neki efekat na Boga. On se odmorio. Znači, neko može da kaže, ok, Bog je stvarao šest dana i u sedmi dan je počinuo, u smislu prestao je da radi, zato da bi nama dao primjer da i mi tako sedmi dan ne treba da radimo. Međutim, ne. Tekst kaže da je on taj sedmi dan ne samo da je prestao da deluje, nego se i odmorio. Nešto se desilo sa njim. Njegovo biće je imalo neki efekat od tog počinka. Odmorio se. Jevrejska riječ koja je tu upotrebljena na faš znači osvežio se i dolazi iz korijena riječi koja označava proces disanja, znači udisanja. Znači, udahnete i sad vaše telo se osveži od toga. Kao kad izađete na sveži vazduh i udahnete i osvežite se. Znači, postojao je neki efekat na samo Božje biće od tog počinka koji je se desio u subotu, odnosno u sedmi dan. I ne samo da je taj efekat bio u sedmi dan prilikom stvaranja, nego svaki novi sedmi dan Bog počiva i odmara se. I kako sad to da opet harmonizujemo sa činjenicom da se Bog ne umara? Kako se Bog može osvežiti ako se nikada nije fizički umorio? Koliko vas, to je moje iskustvo, a koliko vas ima slično iskustvo da kada odete na godišnji odmor pa se vratite kući, onda morate malo da se odmorite od godišnjeg odmora? To je moje iskustvo. Ja kad god odem, onda mi je potrebno par dana, zato što kad god sam na godišnjem odmoru, fizički sam više aktivan nego dok nisam na godišnjem. Jer hoću sve da vidim. Hoću da odem gdje god mogu da odem. Sve da obiđem, sve da vidim. I to je od ujutro do uveče, non stop šetnja tamo vamo, da sve pogledam. Tu možemo da nazremo već nešto. Znači, odmor nije u aktivnosti. Zašto ja idem i to radim? Da se posle moram zaista fizički odmoriti, a na samom odmoru se u stvari umorim. Zato što uživam u tome što činim na godišnjem odmoru. Znači, ja nisam neaktivan, ja ne radim. U smislu, ne radim da zarađujem hleb za sebe i svoju porodicu, ali sam aktivan, nešto radim. I uporedite to sa sljedećim. Koliko vas ima decu i kad su bili mali, kad ih pogledaju i kad oni zaprljaju nešto i zamažu se sa čokoladom po licu ili naprave nešto bez veze, razbiju čašu sa vodom, šta vi osjećate? Šta kad dođe i pruži ruke i kaže tata, mama? Jednostavno osjećate nešto da ni ta čaša, ni to zamazivanje, ni šta god je uradio, nije bitno.
vi imate taj osjećaj radosti jer je on pružio ruke i onako bezazleno sa nevinim očima gleda u vas i kaže, tata, a tu sve razbijeno i to se sat vremena sad mora da se čisti. Isto je bilo i sa Bogom sedmog dana stvaranja. Razmislite malo, šta se desilo, šta je bio taj prvi sedmi dan? Kada je čovjek stvoren? Šestog dana. Sedmog dana je prvi dan, puni dan čovjekovog života. Adam i Eva su stvoreni kao odrasli ljudi, ali intelektualno, iskustveno, oni su male bebe koji ne znaju ništa. Oni sve vide po prvi put. Njima je sve interesantno. Njima je svaki cvet je, gledaju svog oca nebeskog, gledaju šta je ovo? Ovo je predivno, onda uzmu pa miriše. A njihov otac nebeski gleda i udiše mio miris. I Adam i Eva prave prve korake. Njihov otac gleda i uživa. I oni ispituju svet oko sebe. Svet koji je njihov otac stvorio njima na radost. Oni gledaju predivan svet sa predivnim bojama, sa predivnim mirisima, čija je jedina svrha da učini radost u njihovom srcu, jer te pčele koje oprašuju cvet, one ne vide boje uopšte. Ali te predivne boje donose radost u srcu Adama i Eve. I Bog Otac gleda svoju decu, svog sina, svoju ćerku, kako uživaju u blagoslovima kojima je On pripremio. I sa svakim njihovim radosnim osmehom, njihov nebeski Otac se raduje. Šta se još dešavalo na taj dan? Biblija kaže, spomenuli smo jučer, da je Bog doveo svako živo biće Adamu da mu nadede ime. I Adam dolazi i pojavlja se konj i Adam kaže, tata, šta je ovo? On kaže, ne znam sine, šta je to? On kaže, zvaću ga konj. I tata kaže, konj, neka bude konj. Kako ćeš ga još zvati? Zvaću ga moj riđan, moj vranac, neko ime. I tata se raduje i kaže, to je vranac. I dan prolazi i Bog provodi ceo dan u aktivnosti. On ne radi ništa, on ne stvara ništa, ali on aktivan. I dan se završava i on udiše i kaže, sve beše veoma dobro. I kaže, ovo se mora ponoviti, ovo iskustvo ću ponoviti svakih sedam dana sa mojim sinom, sa mojim ćerkom. I kaže izveštaj biblijski, i svrši Bog do sedmog dana dela svoja koja učini, i počinu u sedmi dan od svih dela svojih koja učini, i blagoslovi Bog sedmi dan i posveti ga, jer u taj dan počinu od svih dela svojih koja učini. Znači, to iskustvo koje je Bog imao tog sedmog dana, to osveženje koje on doživeo uživajući u svome sinu i čerke, uživajući u njihovoj bezazlenoj nebinoj radosti u najjednostavnijim stvarima koje im je on stvorio, on odlučuje da je vredno da se ponovi svakih sedam dana. I on, Bog, stvoritelj svemira, kom se klanjaju desetine hiljada puta desetine hiljada, milioni svetih anđela se klanjaju njima, on kaže svakim sedam dana ja ću doći i ja ću provesti vreme sa mojim sinom i čerkom, Adamom i Evom, i njihovim potomcima. Znači, to iskustvo koje on imao je toliko bilo vredno da je on odlučio da ga blagoslovi i posveti ga. Šta znači da je Bog blagoslovio sedmi dan? Kada mi ljudi kažemo Bog te neka te blagoslovi, šta to znači? Ili kad kažemo blagosloven budi, šta to znači? To znači samo želju, jer mi nemamo moć ništa dalje od toga da poželimo. I kad kažemo budi blagosloven, mi želimo najbolje tom čovjeku, međutim dalje od tih riječi mi ne možemo ništa da učinimo. Šta znači kad Bog blagoslovi nešto? Da li sve ostaje samo na praznoj reči, na praznim željama? Ne. Kad Bog blagoslovi, onda postoji razlika.
koje polje od ova dva je blagosloveno? Dođe vam čovjek i kaže, vidi kako me Bog blagoslovio, ovo jedno polje je moje, a ovo drugo je od mog komšije. Šta ćete zaključiti? Koje je polje od tog čovjeka? Ovo levo ili desno? Ne znate. Pa levo, zato što postoji razlika koja je vidljiva svakome. Čak i pticama će biti vidljiva jer će doći na ovo polje, a ovo će ignorisati. Znači, kad Bog blagoslovi, On daje nešto. On daje nešto što donosi vrednost, što obogaćuje ono što blagosilja. Znači, to nije samo prazna želja. Kada je Bog blagoslovio sedmi dan, šta je On učinio? On nije samo izrazio najlepše želje za taj sedmi dan. On je u taj sedmi dan stavio nešto substancijono. Znači, ne neku ideju, nego nešto stvarno što postoji samo u tom sedmom danu. Ne postoji u nekom drugom danu. Postoji samo u tom sedmom danu. Jer je Bog blagoslovio sedmi dan. I svaki sedmi dan je odmor Gospodu Bogu tvom. I svaki sedmi dan On dolazi da se sretne sa svojim sinem i sa čerkom i da udahne taj mio miris i da se osveži. Međutim, Biblija kaže da je Bog ne samo blagoslovio, nego je posvetio sedmi dan. Šta znači da je Bog posvetio sedmi dan? Znači, kad kažemo da je blagoslovio, stavio je nešto. Posvetio. Šta znači posvetiti? Da li je to isto prazna želja ili nešto stvarno? Neki ljudi kažu da posvetiti znači odvojiti. Znači, kad je neko posvećen za svetu službu, on je odvojen za svetu službu. Međutim, da li je to sve što reč svet znači, posvećen? Definitivno ta reč posvetiti dolazi od jevrejske reči kadoš, koje znači između ostalog i odvojen. Međutim, Bog je svet. Pre nego što je svet postao, pre nego što su anđeli postali, da li je Bog bio svet? Jeste, On je bio svet i pre nego što je bilo šta postalo. Da li On bio odvojen od nečeg tada? Znači, danas ljudi kažu, Bog je svet, u smislu On je odvojen od nas, grešnog sveta. Pre nego što je bilo šta postalo, da li je Bog bio odvojen od nečeg? Nije. Ali On i dalje bio svet. Znači, sama reč svet ima, nosi određeno dublje značenje od toga samo da je odvojen od grešnika. Znači, posvećenje znači nešto drugo, nešto kvalitativno. I pogledajmo u Bibliji šta posvećenje znači, da ne nagađamo mi šta znači biti svet ili posvetiti nešto. Pogledajmo u Bibliji. Imamo primjer gdje je Mojsije čuo glas iz žbuna koji gori, a ne sagoreva. I on prilazi da vidi šta se dešava. To je čudo. Vidi žbun koji gori i nikako da izgori, nikako da te grane postanu užarene i da počnu da padaju i da otpadaju. Jednostavno, lišće na tom drvetu i dalje je lišće zeleno, a plamen oko njega, sav žbun u plamenu. I on prilazi i izveštaj kaže, a Gospod kad ga vide, kada ga vidi, viknu ga Bog iz kupine. I reče Mojsije, a on odgovori, evo me. A Bog reče, ne idi ovamo, izuj obuću svoju snogu svojih, jer je mjesto gdje stojiš sveta zemlja. Zašto je to mjesto bilo sveta zemlja? Molim? Božja prisutnost je bila, taj žbun, ta zemlja, nije bilo ništa, nikakva razlika između njega i neke druge lokacije na planeti zemlji, bilo gdje. Ono što je učinilo to mjesto svetom je bilo Božje prisustvo. I u drugoj Mojsijevoj 30. glavi vidimo uputstvo koje Bog daje Mojsiju, kada im je, vidjeli smo u planu, temi, plan spasenja, da je Bog rekao Mojsiju, dao mu čitav jedan ceremonijalni zakon, sistem pravila i obreda i rekao je ovo da činite. I kad je to činio, kad je Mojsije, kad su Izraelci napravili taj šator od sastanka po uputstvima koje je Bog dao, Bog kaže i sada to posvetite. I kaže, i od toga, i daje dalje uputstvo, i kaže, od toga načini ulje za sveto pomazanje. Ulje najbolje veštinom apotekarskom. To da bude ulje svetog pomazanja. I njim pomaži šator od sastanka i kovčeg od svjedočanstva.
i sto i sve sprave njegove i svećnjak i sprave njegove i oltar kadioni i oltar na kome se prinose žrtva paljenica i sve sprave njegove i umivaonicu i podnože njeno. Tako ćeš ih osvetiti te će biti svetinja nad svetinjom i šta ih se god dotakne bit će sveto. Znači ulje pomazanja čini sve ove stvari koje je naveo svetim i šta god njih dotakne postaće sveto. Šta je ulje? Šta ulje simboliše? U Bibliji ulje simboliše Svetog Duha, a Sveti Duh je šta? Božje prisustvo Duhom. Znači, dok Bog svojim božanskim telom, koji mi ne razumemo šta i kako, znamo samo da nije od ove materije stvorene, sedi na prestolu negde na nebu, on je svojim duhom u svojoj duhovnoj manifestaciji prisutan tu sa nama. I to ulje simboliše njegovo duhovno prisustvo. I znači, pomazanje tim uljem tih stvari je samo simbolisalo Božje prisustvo u tom hramu gdje su te svete stvari. Božje prisustvo je bilo ono što je posvećivalo taj hram. Znači, ulje je bilo samo simbolika koju su ljudi morali da ispune kao i one žrtve koje smo govorili. Međutim, prava realnost je bila Božje prisustvo kog je to ulje predstavljalo. I to Božje prisustvo je jedina stvar koja može da posveti nešto. Ne postoji ništa stvoreno što je sveto samo od sebe. Bio to čovjek, bila to životinja, bila to nematerijalna stvar kao stena, kamen, lokacija na zemlji, cijela planeta, bilo šta. Ne postoji ništa što je sveto samo od sebe, a što je stvoreno. Bog, stvorac svemira, je jedini koji je svet i jedino njegovo prisustvo posvećuje sve drugo. Ako nema njegovog prisustva, šta smo rekli kada je Adam i Eva, kad su se odvojili svojom voljom od Boga, šta se desilo? Božje duhovno prisustvo ih je napustilo i ostalo je šta? Stanje greha. U stanju greha bez Božjeg prisustva nema svetosti. I sad zapazimo jednu stvar koja je još rečena u 2. Mojsijevoj 31. glavi, koju smo već pročitali, ali nismo obratili pažnju. Kaže, a ti kaži sinovima Izraeljevim i reci, ali subote moje čuvajte jer je znak između mene i vas od kolena do kolena da znate da sam ja Gospod koji vas posvećujem. Kako Gospod posvećuje? Svojim prisustvom, je li tako? A on kaže, subote su znak između mene i vas da sam ja Gospod koji vas posvećujem. Znači, držite subote, moje subote, ne vaše subote. Subote u kojima ja dolazim da počinem i da se osvežem sa mojim sinom i sa mojom čerkom. I one će vam biti znak da sam ja Gospod koji vas posvećujem. Ne Allah, ne Buda, ne Višna, ne Krišna, ne nijedan bog mora Poseidon ili bog ovoga ili bog onoga. Nego ja, stvoritelj zemlje i neba i svega što je u njima. Ja sam taj koji vas posvećujem tako što ću ja biti gde? U tom sedmom danu. Znači, šta je Bog uradio u sedmi dan? Koliko dana je Bog stvarao? Šest dana ili sedam? Šest dana je stvorio materijalno. Međutim, sedmi dan on je stvorio još nešto. On je stvorio hram u vremenu koji je posvetio svojim prisustvom i blagoslovio svojim prisustvom. Bog je stvarao sedam dana. U sedmi dan, kada nije radio materijalno, nije stvarao materijalne stvari, on je stvorio jedan hram u koji ljudi, njegova deca mogu doći i primiti blagoslove koje on stavio u taj hram. Taj blagoslov je nešto, vidjeli smo, Božji blagoslov je nešto supstancijalno, nešto kvalitetno, kvalitativno. Nije ništa, nije samo prazne želje, nego nešto. I Biblija nam kaže da subota nije stvorena tek tako. Kada su Isusa optužili da on i njegovi učenici krše subotu zbog toga što su jeli, što su brali i jeli subotom, šta im je Isus odgovorio? I govoraše im, subota je načinjena, koga radi? Čoveka radi. Znači, načinjena je. Bog je stvorio subotu i stvorio ga je sa svrhom. Nije slučajno se desilo da je Bog tog dana uživao, Bog koji sve zna, koji napred vidi budućnost, pa je onda odlučio, ok, pošto sam ovako uživao, sad ću da blagoslovim. On je znao da će on uživati, on je znao kakvo će on iskustvo imati sa svojim sinom i čerkom.
i on je planirao čoveka radi da u taj sedmi dan stavi nešto što će biti za čoveka. Subota je stvorena čoveka radi. I sad neki kažu subota nije za nas, odnosno sedmi dan. Međutim, kada je ta subota stvorena? Neki kažu kada je data četvrta zapovest? Pročitali smo malo prije kada je Bog na Sinaju dao četvrtu zapovest. Nekih 3.500 godina nakon stvaranja. I neki kažu, pogledajte, ta zapovest da se drži subota je data tek na Sinaju. Nikada pre nije data ta zapovest. Znači, nikada pre niko nije morao da drži subotu. Međutim, Isus kaže da je subota stvorena čovjeka radi. Znači, ako je subota bila prvi ceo dan Adamovog i Evinog života, a subota je stvorena čovjeka radi, šta mislite da li su Adam i Eva držali tu subotu i sljedeću subotu i sljedeću subotu? Svaku subotu koju je Bog dolazio da se sretne s njima, mislite da su oni otišli na pecanje? On nije morao da im da zapovest. Oni su dolazili jer su znali, jer je Bog kada je blagoslovio subotu i posvetio je, oni su znali šta je to značilo. I oni su dolazili, zašto? Jer je ta subota stvorena njih radi. Dolazili su da prime taj blagoslov koji je Bog stavio za njih. Bez zapovesti su dolazili i primali taj blagoslov. I neki kažu, na osnovu toga što je subota kao zapovest data tek na Sinaju, kao četvrta zapovest, jedna od 10 zapovesti, da je subota samo za Jevreje. Međutim, sama Biblija kaže, iako već logikom smo zaključili da subota nije za Jevreje, nego za čovjeka, sama Biblija dodatno to potvrđuje. I u Isaiji 56. glavi kaže sljedeće. Blago čovjeku koji tako čini i sinu čovečem koji se drži toga čuvajući sobotu da se ne oskvrni. Čuvajući ruku svoju da ne učini zlo. I neka ne govori tuđin koji pristane uz gospoda. Gospod me je odlučio od svog naroda. I neka ne govori uškopljenik, gle ja sam suvo drvo. Jer ovako veli gospod za uškopljenike koji drže subote moje i izbiraju što je meni ugodno i drže zavet moj. Njima ću dati u domu svom i među zidovima svoje mesto i ime bolje nego sinova i kćeri. Ime večno daću svakome od njih koji se neće zatrati. A tuđine koji pristanu uz gospoda da mu služe i da ljube ime gospodnje i da mu budu sluge, koji god drže subotu da je neoskvrne i drže zavet moj, njih ću dovesti na svetu goru svoju i razveselit ću ih u domu svom molitvenom. Žrtve njihove paljenice i druge žrtve bit će ugodne na oltaru mom, jer će se dom moj zvati dom molitve svim narodima. Subota je stvorena svakog čovjeka radi. I Bog kaže ovdje koji drže zavet moj. Ako držimo subotu, mi držimo Božji zavet. Šta je Božji zavet? Koje obećanje je Bog dao? Sad smo govorili o njemu. Zavet je obećanje. Sad kad mi govorimo o zavetu ili obećanju ili ugovoru, kad se kaže zavet, obično to se smatra kao neka vrsta ugovora. Kada ljudi prave ugovor, koliko učesnika u tom ugovoru ima koji se obavezuju na nešto? Dva. Ja se obavezujem da ću platiti nešto, a ona druga strana se obavezuje da će za uzvrat za to što sam ja platio isporučiti meni vlasništvo nad kućom, autom ili bilo šta, ili na pijaci, paradajz. Znači, svaki ugovor je dvosmjeran u ljudskom iskustvu. Međutim, ugovor koji Bog pravi sa ljudima, zavet koji Bog pravi sa ljudima je jednosmjeran. On daje sve i ne traži ništa. Kao što je posle dao svog jedinorodnog sina i kaže samo stavljam pred tebe život ili smrt, ali ti savjetujem izaberi život. Bog ne traži ništa za uzvrat. Šta Bog svemoćni koji je stvorio nebo i zemlju, samo što je rekao neka bude i postade, šta mi možemo njemu dati? Bog kaže u Bibliji stoka na 1000 brda su moja. Šta mi vi možete dati? Svo zlato i srebro je moje. Šta mi vi možete dati? Šta čovjek, pogotovo grešan čovjek, može učiniti i doneti pred Boga i da tom Bogu nešto znači? To je više nego ili manje nego da mrav jedan sad običan dođe tu i meni se obrati i kaže evo da ti nešto dam. Ni to je ne može usporediti, jer kaže Bog koliko je nebo više od zemlje, toliko su misli moje više od vaših misli. Mi ne možemo Bogu ništa dati, ali Bog nama može da da sve. I Bog je obećao u subotu ja ću doći, moje prisustvo će biti, moj blagoslov će biti. I mi koji držimo, koji želimo da primimo taj blagoslov, će držati taj zavet
Kako? Tako što ćemo uzvratiti Bogu nečim, donećemo mu nešto? Ne. Tim, tako što ćemo mu vjerovati i doći da primimo taj blagoslov koji je on obećao. Znači, Bog je stvarao 7 dana, a ne 6 dana. Čovjeka radi je stvorio hram u vremenu od zalaska sunca do zalaska sunca. Znači, bi veče, bi jutro, dan prvi. Isto tako, bi veče, bi jutro, dan sedmi. Bog je blagoslovio vremenski period od večeri, početka večeri, sumraka, do sljedećeg sumraka. To je posebno vreme, to je jedan hram u vremenu koji je Bog stvorio čovjeka radi i stavio u njega blagoslov za čovjeka. Znači, čovjek koji dođe u taj hram, a može doći samo subotom, samo sedmim danom, ne može doći nekim drugim danom. Ako vam ja kažem, u sredu će Isus biti tu na slavi na trgu, koji god ste bogalji, koji god imate gubu, koju god bolest imate, slepci, dođite, bit ćete izlečeni. Hoćete vi doći u petak ili u utorak? Ne, doći ćete u sredu. Ako je Bog rekao, u subotu ću ja biti, moje prisustvo, moje posebno prisustvo, jer Bog je sve prisutan uvijek, ali moje posebno prisustvo, moj posebni blagoslov će biti u tom sedmom danu, dođite. Oni koji ljube Boga, koji žele taj blagoslov, će doći u sedmom danu i imat će odnos sa tim Bogom. I Bog će se odmoriti i kroz taj odnos sa Bogom mi ćemo primiti blagoslov koji je Bog učinio sa nama. I ovo što smo istakli, Bog je ne samo stavio blagoslov, nego i svoje posvećujuće prisustvo. Šta to znači? Posvećujuće prisustvo. Zašto je posvećujuće prisustvo bitno za nas danas? Zato što mi živimo u čijem carstvu? U carstvu smrti, u Sotonjinom carstvu gdje smo prodani pod greh, gdje mi nemamo moć da se odupremo grehu ako nam Bog ne pomogne. Mi moramo primiti Božje posvećujuće prisustvo da bismo mi mogli opstati u ovome svijetu. Posebno je neophodno u ovom svijetu. Bog je to stvorio pre pada u greh. Pre nego što je čovjek pao u greh, Bog je stavio blagoslov u subotu i posvetio ga. Ali posebno nakon pada u greh, nakon što je neko drugi preuzeo vlast nad ovom planetom, je potrebno nama to, taj blagoslov i to posvećujuće prisustvo. I zbog toga što je tu to posvećujuće prisustvo, Bog je odredio da taj sedmi dan bude pečat između njega i njegovog naroda. Razmislite malo o sedmici. Kalendar. Naš kalendar. Svi ljudi, svi narodi na ovoj planeti imaju kalendare koji se razlikuju. Neki imaju manje mjeseci, više mjeseci, šta god. Ali nije velika razlika. Razlika je više u tome kad godina počinje i takve stvari. Međutim, imamo godinu koja je 365 dana. Zašto je godina 365 dana, a ne 240 dana? Zato što je potrebno 364 plus 6 sati dana da planeta Zemlja obiđe oko Sunca. I ljudi su na osnovu tog kružne putanje planete Zemlje oko Sunca i na osnovu godišnjih doba koje se smenjuju zbog toga odredili da taj period od 364 ili 5 dana nazove godinom. Zašto su odredili da mjesec bude 30 dana ili 31, sad postoje to, znači, varijacije. Zato što mjesec i mjesečeve mene traju nekih 27 dana, 28 dana. Znači, na osnovu sunca, na osnovu mjeseca, određeni su godina, određen je mjesec. Dolazimo do sedmice, 7 dana. Zašto ljudi danas rade 6 dana i 7 dan odmaraju? Čak i ljudi koji ne vjeruju u Boga, čak i Japanci koji nisu hrišćani. Svi redom drže sedmi dan. Neki sedmi dan. Sedmi dan se odmaraju. Ljudi koji ne vjeruju Boga, njima je potreban sedmi dan da se odmore. Kada je bila Francuska revolucija, narod se pobunio, mada bilo je tu i zavera jedna iza toga velika, o kojoj nećemo sada, ali narod se pobunio protiv religije, protiv sveštenika koji su zloupotrebljavali i zloslavljali narod. I onda su oni odlučili dosta sa religijom. Odbacujemo svu religiju. I onda su čak proglasili neku tamo nemoralnu ženu koju su doveli na trg i proglasili su je boginjom razuma.
ismevajući se ljudskoj, odnosno ideji da postoji neko božanstvo kojeg trebamo poštovati i tu promiskuitetnu ženu su postavili pred svima i rekli ona je boginja razvima, poklonimo se njoj. I onda su, da bi iskazali drskost i pobunu protiv tog boga koga odbacuju, rekli sedmi dan, nećemo više imati sedmicu od 7 dana, nego ćemo 10 dana raditi i onda, ili 9 dana raditi i onda 10. dan nećemo raditi, nego ćemo se odmarati. I šta se desilo? Desilo se da su posle nekog kratkog vremena da je postao haos. Ljudi nisu mogli fizički da izdrže. Jednostavno, organizam ljudski je isprogramiran na sedmodnevnu sedmicu. I oni su morali da se vrate na 7 dana. Da 6 dana rade i 7. dan se odmaraju. Znači, sedmica, 7 dana nema svoj osnov ni u čemu na ovoj planeti, osim u Bogu koji je rekao 6 dana radi i 7. dan se odmori. Nemoj raditi zato što je to odmor Gospodu Bogu tvom. I znači, Bog je obećao da će svakog tog 7. dana doći i odmoriti se sa svojim narodom. I to nas dovodi do pitanja koje moramo da odgovorimo svako za sebe. Da li propuštaš da primiš blagoslov i posvećenje koje ti je Bog podario? Da li dolaziš 7. dan da se sretneš sa Bogom stvoriteljom, da primiš blagoslov koji On stavi u taj 7. dan i da primiš posvećenje u ovom svetu greha na putu za obećanu zemlju, za nebesko carstvo? I ako ne primaš blagoslov, zašto ga ne primaš? To je pitanje koje je, ja mislim, jedno od najvažnijih i u sljedećem predavanju ćemo vidjeti zašto je jedno od najvažnijih pitanja, posle pitanja u samom startu da li Bog postoji, koje moramo da odgovorimo sebi. Sa ovim završavam ovu temu, međutim sljedeća tema je odmah nadovezana na to, zato zove se Žig zveri. Znači, napravit ćemo pauzu od 10 minuta, možete postavljati pitanja u vezi ovoga i nakon toga ćemo nastaviti temu koja je praktično samo kontinuitet ovoga.